Da li ne glupa? Plete, bre, da te vide. Neka, da neka, plete. A neka, možu na to nekoliko. Ja. Pogrešim ovom, ispustim pek. Pa ja, iako pogrešim. Ja, ti rasudim. Vidiš i dedu tu? Da. Ajmo mi. To su me hodili. Tu u zdravu da sudite sad, ajde. Pa da ne tako leteš i šta radiš? Pričaj, on kaže da mora da se priča nešto da se čuje. Pa da ne tako lete kapu, lijepu pogledi. Baba će ova da brine, ona se lete. Jel se čuje sine to potkad putiš da pričamo? Kako lijepo plete baba Danka, joj, baš mora da je damo da isplete još jednu kapu lijepu. I si snimio ti ne znam. Jesi, kako brzo baba pleteš. Je dosta, nećemo više. To je seljački rad, to je se ranije tako šumelo. A sad opet ćemo da pletejemo, da budemo. I lavi da ispleteš baba Danka jednu kapu, hoći. Ali ne da plaće, pa vidi. Plaće nastavnike. Vidli su šta baba radi, dobro.